Značaj ovog aerodroma za grad i za region? Značaj je jako veliki. Grad Kragujevac sa ovim aerodromom je postao, hajde da kažem, i do sada je bio zaista veliki privredni centar industrije, ali s druge strane najveći značaj celog aerodroma jeste upravo zato što na taj način privlačite investitore. Većina vlasnika svih velikih kompanija u svetu ili su piloti ili imaju svoje pilote i vole da slete direktno, da ne gube vreme slećući u druge gradove, transportujući se do lokacije, podiže i reputacione Kragujevac, ali podiže i samu vrednost u tom investicionom smislu. Ono što je interesantno, danas imamo ovde prvi šumadijski ikada aeromiting i to je zaista predonačna stvar. Očekujemo i radujemo se budućnosti. Sunčaninom, koga smo malo čas videli na nebu, ovoj Cessni 172, kako je upravljati, izvoditi lupove sa ovim avionom koji ima samo jedan motor? Dobar dan vama i dobar dan vašim gledalcima. Ovo je izuzetno jedan lep avion za letenje, namenjen je prevashodno za obuku pilota, ali dobro dođe u ovakvim situacijama da kad se što se tiče njegovog prikazivanja na ovako aeromitinzima, da se leti sa njim na granicama anvelope leta. Avion leti u svojoj anvelopi leta, a na aeromitinzima mi pokazujemo njegove granice dokle može da leti. Minimalna, maksimalna brzina, ubrzanje i sve ostalo. Tako da zadovoljstvo mi je bilo danas da letim na njemu. Ja sam imao prilike da se vozim jednim takvim avionom. Upravo je pilot izvodio te akrobatske letove i moram da kažem da uopšte nije prijatno. Veliki osjećaj gravitacije i znači bukvalno poželite da što pre sletite. Pa jeste, u principu to je takozvana G sila. Prilikom izvođenja tih oštrih manevara pilot trpi određenu G silu. Na ovom avionu nije toliko to izraženo, do nekih 3 G opterećenja, ali borbena avijacija zna i do 7-8 G da trpi opterećenje, pogotovo piloti borbenih aviona kao što su MiG-ovi 29 koje ćete imati uskoro priliku da vidite na ovom aeromitingu. Oni će raditi takozvani dogfight ili blisku borbu gde će jedan drugog juriti da ga uhvati u nišanski zahvat za topove, tako da u tim manevrima biće mnogo većeg opterećenja i do 8G, tako da to nam je posle, šta da kažem. Sa nama je reditelj Marijana Petrović. Kakve su vaše impresije vezano za aeromiting, obzirom da ste Kragujevčanka, Kragujevac je dobio aerodrom? Pa ja sam zaista oduševljena danas. Prvo ovom količinom ljudi, ovom organizacijom, lepotom, danom koji nam je podario Bog, sunčanim i malo pirka, nije preterano vrućina. I zaista je ovo velika stvar za Kragujevac. Prvo što je dobio, što ima ovako lep aerodrom, što ima carinu, što možete iz Beograda da sletite u Kragujevac u svakom momentu. I mislim da je sve pod konac, tako da nemam primedbe ni na organizaciju, ni na ovu lepotu koju nadam se da će ljudi ovih dana videti i sledeće godine biti još više veći odaziv na Kragujevčana i naravno svih ljudi iz Srbije da vide nešto prelepo u Kragujevcu. Da li volite da letite ili ipak imate strah od letenja? Nemam strah od letenja, volim da letim malim avionom i velikim i džambom i helikopterom i tako da nemam strah i preporučujem svima da probaju malo da lete malim avionima.